U želji da pomognu našem mladem sugrađaninu Ognjenu Petroviću, Miloš Ančić i njegovi saradnici sportskog centra Pirot odlučili su da organizuju prvi memorialni turnir u basketu 3x3 Zvonko i Bane. Za promotere su izabrali Vladimira Kuzmanovića i Luku Spasovskog, koji su uspehom vode podcast Luka i Kuzma. A onda kad se javio Miloš kao naš domaćin i rekao, ajde u Pirot, zašto da ne? Seli smo, uživamo, zaista domaćini su divni, upoznajemo neke stvari u Pirotu koje inače ne bismo imali mogućnosti da upoznamo i ono što mi se najviše dopada, to je cela ideja turnira, pre svega zbog ove dečice koja treba da zavole košarku, jer mi smo u ovim našim putovanjima bili do Beča, tamo je bio jedan spektakularan turnir, ovo vrlo liči na to što je najvažnije za popularizaciju jednog od najlepših sportova. Toliko je normalno i prirodno da dođemo kada je reč o toj humanitarnoj akciji gde ćemo se uključiti još više, zato što znamo da treba da se prikupi dosta novca. Ova konkretna akcija koja je iza nas je fantastična zato što su tu mladi ljudi, mladi dečaci, devojčice i sve onako kako treba da bude što se tiče organizacije, ali eto, povod je taj, da kažem, tužan i svi zajedno moramo da se udružimo da vidimo da tu situaciju rešimo što pre i što bolje. Moram priznati da sam oduševljen i eto, nismo još ni otišli, tek smo došli, a već planiramo da dođemo sledeći put. Sad sam već pravio neke kombinacije kad bih mogao da dođem ponovo i vidim da ima ne samo šta da se vidi, nego zaista ima da se uživa. Nažalost, mi u Beogradu uživamo nekim ritmom koji smo prihvatili kao normalan, a nije normalan, i onda kada dođemo ovde vidimo da se živi mirnije, da se živi normalnije. Na omladinskom stadionu prelepa slika tokom dva dana trajanja turnira. Devojčice, dečaci i seniori nadmetali su se u tri kategorije. Učestvovalo je više od 40 ekipa. Ljudi iz sportskog centra Pirot uložili su veliki napor da sve ovo organizuju na pravi način. Selekcije prve od prvog do četvrtog razreda, devojčice 4 ekipe, dečaci 13 ekipa, od petog do osmog razreda devojčice 5 ekipa, dečaci 10 ekipa i seniori 15 ekipa. Tako da zaista veliki broj, trudimo se da uklopimo sve kako valja. Smatram da je veliko bravo za sve koji su u ovome učestvovali. Grad Pirot uvek stoji iz ovakvih sportskih događaja i tu nema priče. Sportski centar, obzirom da nam je sezona jako gusta, imamo i oba dva bazena zatvoreni i otvoreni, nije bilo lako organizovati ovo, ali neka bude tako svaki godine, nije bitno samo da to bude sakupljanje sredstava za nešto drugo i zdravo, a ne za ovo, nažalost, što sada radimo. Na finalnoj večeri podeljene su diplome, medalje i pehari najuspešnijima. Organizovan je turnir u šutiranju trojki. Najveće interesovanje je vladalo za turnir seniora. Prema očekivanjima, u finalu je ekipa Kalotine, sastavljena od prvotimaca košarkaškog kluba Pirot, savladala ekipu Dimitrovgrada, takođe sastavljena od košarkaša iz susedne opštine. Od uplate igrača i dobrovoljnih priloga gledalaca prikupljeno je oko 185.000 dinara i ta sredstva biće uplaćena za lečenje Ognjena Petrovića.